Nedeljka Miljković, majka bivšeg zadrugara Marka Miljkovića, preminula je iznenada. Sahranjena je nedavno u Brusu, a tada se Luna i Marko nisu pojavljivali u javnosti. Sada su odlučili da snime video koji su objavili na svom YouTube kanalu. Naime, oni su se na početku videa snimali u automobilu, a Marko Miljković se odmah obratio svojim pratiocima. Eto nas opet nakon male pauze. Ja bih da kažem da vam dugujemo neka pitanja i odgovore. Konsultovat ćemo se Luna i ja da li ćemo to snimati, pošto je prošlo dosta vremena, rekao je Marko na početku snimka. Nakon toga Marko je odvezao Lunu i Miju u igraonicu, a on je odlučio da provede dan sa prijateljima u stanu.